one tournament that you want to win? I've done it all. Sorry. Jedan najbolji sportista svih vremena sveta. Pozitivno lud. Šta radi ovaj Novak Djokovic? Ovaj mali je neverovatan. 23 Grand Slama u svoj muškom tenisu. To je ono što ne rodi. Jedan od najlepših momena. Zaboravlja se samo jedna stvar. A on je uspešan, najuspešniji, najbolji na svetu. Toliko o tome. Novak, neispričane priče. Poslednja epizoda, Šampion. Nedelja u 22. Samo na Blic televiziji. Prijatelj emisije, Soccer Bet.